Pa zvoni su nam i čekaj dok te radi. Ja pogledam ono mater, ona žena, vidim ja šećer. A Ibrahim, fino, noga i u vrata. Kao ona šta je, klinač šta je. Izađe, doktor, čemu je problem? Kod vamo, kod vamo. Vidiš ovoga starog čovjeka, kada vidim. Vidiš ovoga momka bez noge, kada vidim. Vidiš ovu nenu dimljama, kada vidim. U titnom vaksu dijabetičari imali prednost. Čovječi, njuče, šećer u 300 ovdje. Nas troje čekamo od 8 sati. Pa kaj, šta je razlog? Pa eto, pitaj tuđi altaru.